Uskoro se završava godina preduzetništva. Šta preduzetnici smatraju sa kakvim rezultatima je završena? Prilikom predstavljanja Razvojnog fonda Vojvodine smo čuli da još uvek nisu zadovoljni tretmanom stranih i domaćih investitora. Dakle, tu još uvek postoje razlike. To je, pretpostavljam, jedan od problema ili nečega sa čim nisu zadovoljni. Šta je još njihova ocena ove godine? Pa tačno je, znači godina preduzetništva je pri kraju. Generalna ocena bi mogla da se da da je to početak, da ako se nastavi, a nadamo se, mi se nadamo i očekujemo da će se nastaviti sledeće godine, da bi u stvari tek sledeća godina bila godina preduzetništva. Kako je državi trebalo da se prilagodi i da aktivira i predloži nove programe i načine na koji bi se pospešio rad privrede, poslodavaca, preduzetnika, tako je s druge strane i poslodavcima i preduzetnicima trebalo i vremena i mogućnosti da se malo naviknu, malo da saznaju, spoznaju, da razmisle o svemu tome. Znači, radi se o čitavom, da kažem, setu mera i predloga, subvencija, tako da treba malo vremena da sve to krene i mislim da nije ova godina bila dovoljna, da mi bar očekujemo da bi tek sledeće godine nešto značajno moglo da se uradi. E sad, u sklopu toga, u sklopu svih tih mera, mi smo pokušali da približimo svima nama na neki organizovan način skupovima, okruglim stolovima koje smo održali ovde u Subotici i prvo smo imali jedan dobar razgovor sa Razvojnom agencijom Srbije gde smo konstatovali da ima programa, da ima mogućnosti, da ima subvencija, ali to je otprilike ciljna grupa su velika preduzeća, da kažem, ajde, neka srednja, ali uglavnom velika preduzeća i strana pravna lica. Tako da tu preduzetnika i mikro i malih preduzeća nema, s obzirom da je uredba Vlade Republike Srbije takva da mi, znači, imamo limite koje ne možemo da dostignemo, a limiti se odnose na broj zaposlenih radnika i na veličinu investicije. Pa s obzirom da je to tako, onda smo mi izradili jedan predlog izmene uredbe, gde smo napravili predlog da bi moglo da se startuje sa 10 novo zaposlenih radnika. Ima dva kriterijuma. Jedan kriterijum je broj zaposlenih radnika, drugi kriterijum je veličina investicije. I tu je bila donja granica 50 radnika i 500.000 evra, što je za veliku većinu preduzetnika, poslodavaca nedostupno. I onda smo pokušali da to skinemo na 40, 30, 20, 10, odnosno da bude neki 100, 150.000 evra za 10, novo zaposlenih radnika, investicija 100, 150.000 i tako da se to pomera, da bi znači stvorili mogućnost da i ostali mogu u tome da učestvuju. Druga stvar koja je bitna za sve koji se bave poslom, biznisom, je da dostupnost obrtnih sredstava, odnosno novca. U sadašnjem našem sistemu dostupnost do novca je vrlo otežana. Procedure kod banaka su dugotrajne. Koliko nedostaje Razvojna banka? Pa, Razvojna banka nedostaje jako. Znači, svima nama treba neka banka koja bi pratila privredu pod povoljnim uslovima, koja bi na neki način, krajnji cilj bi bio da postoji neko projektno finansiranje, znači da privredno društvo koje ima neki projekat
ima biznis plan, da može da se pojavi kod razvojne banke i da razvojna banka, ukoliko oceni da je to nešto realno na tržištu, ostvarljivo, da onda praktično učestvuje u ostvarenju tog plana, da učestvuje u ostvarenju te investicije kao partner, a ne da bude odnos strogo putem kamate, vraćanja, pozajmice, kredita i tako dalje. Znači, procedure kod sadašnjeg fonda za razvoj Srbije i fonda za razvoj Vojvodine su u nekim segmentima strožije nego kod komercijalnih banaka. Konkretno, kod komercijalnih banaka obezbeđenje putem hipoteke ide od recimo 1,1 do 1,7, znači na 100.000 evra kredita potrebno je dati hipoteku od 110 do 170.000 evra, dok je ovde sad to negde 1:3, znači na 100.000 treba daš 300.000. Pa u toj situaciji niko nije u situaciji da uzme kredit, kad trebaš 3 puta veću hipoteku da daš. Pa taj ko ima 3 puta veću hipoteku od onoga što mu treba, ili će se obratiti komercijalnoj banci ili neće uzeti kredit. Tako da to je jedna od situacija koja je loša kod fondova. Druga situacija je dužina trajanja obrade. Treća situacija je i kamata od 3%, jer već neke komercijalne banke su sišle ispod 3%. Tako da, da kažem, odnos ova dva fonda koji treba da razvijaju privredu nije, da kažem, primeren ni godini preduzetništva, ani realnoj situaciji na tržištu. I zbog tog razloga smo mi to, da kažem, sumirali i poslali predloge kako članovima upravnog odbora, tako i ministrima privrede i vladi, da se u što skorije vreme dođe do izmene, odnosno do relaksacije tih uslova. Znači, pod ovim uslovima jako mali broj privrednika može doći do fondovskih sredstava. Treća grupa gde smo se bavili, to su subvencije na lokalnom nivou. One unazad 10 godina uopšte nisu bile predviđene budžetima, pa smo ovde u Subotici prošle godine uspeli da sa lokalnom samoupravom dogovorimo za jedan subvencionisan kredit. Taj kredit je subvencionisan u smislu da kredit je na 6 godina, da 3 godine lokalna samouprava plaća kamatu, a da sledeće 3 godine korisnik kredita plaća kamatu. Tako da, to je, da kažem, dobar kredit za poslodavce. On takođe ide preko 5 komercijalnih banaka. Međutim, problem je u tome što sužena je delatnost samo na proizvodnju i turizam. Tako da svi ostali koji se bave uslugama, trgovinom i tako dalje, takođe ne mogu da konkurišu i ne mogu da dođu do sredstava. I fakat je da je 2015. godina naznačila neke pozitivne pomake po pitanju zapošljavanja, porasta proizvodnje, ukupnog porasta društvenog proizvoda, da kažem, povećanog prometa. 2016. godina zaista je, ima, govorimo o privrednim subjektima, ima povećanog prometa i značajnog rasta, da kažemo, u znacima navoda, biznisa, iz čega proizilazi sve ostalo. I u toj situaciji sad nemamo, da kažem, finansijsku pratnju,
nemamo ni pratnju od države i lokalne samouprave u mnogim segmentima. Naprimer, navešću samo dva, jedan su parafiskalni nameti, drugi su siva ekonomija, recimo treći su poreska politika. Tako da u tim delovima nema nikakvog pomaka. Pomak je napravljen u delu recimo investicija, dobijanja građevinskih dozvola. Znači, zaista se građevinske dozvole na brži, lakši, efikasniji način dobijaju. Tu je otprilike kočenje, da tako kažem, kod katastra, koji nije tako organizovan da može ovu dinamiku da isprati. I tu su ogromne tarife koje se plaćaju na hipoteke, na uknjižbu i tako dalje. Tako da i u tom delu su jako veliki zahvati, jako veliki troškovi. Znači, da se vratimo, pričamo o godini preduzetništva, troškovi preduzetnicima i poslodavcima, ukupno firmama, nisu smanjeni. Oni su čak i na istom nivou ili viši. Jedino što je, da kažem, sreća da došlo je do povećanog prometa, pa se onda iz tog povećanog prometa po, da kažem, glavi privrednog subjekta ili privrednog društva više ostvari prihoda, pa se lakše plate ti troškovi. Znači, to je jedina, da kažem, matematička ili ekonomska razlika u odnosu na ranije godine. Ono što je u ovom momentu i ove godine iskočilo kao zaista krupan problem, to je siva ekonomija. S obzirom da država nije smanjila poreze i doprinose, jer se boji za punjenje budžeta, siva ekonomija je dobila na zamahu, jer je počelo bio tokom početka godine, da kažem, neki organizovani sistem iz više segmenata u više mesta i grana, smanjenje sive ekonomije. Međutim, otprilike to je trajalo negde tamo do sredine godine i nakon toga se oseti da je to zastalo, izgubilo dah i to je ono što se u ovom drugom delu godine osetilo kao veliki problem, pogotovo u svoj sferi usluga i pogotovo što je došlo do velikog odliva radne snage, pogotovo ovde kod nas na severu, s obzirom na dvojne pasoše, da je jako veliki broj stručnih i mladih ljudi otišao u inostranstvo i ostaje privreda bez kvalitetne radne snage. Tu su sad neki pokušaji da se to sa školama, i naravno to je dobro, ali... Kroz dualno obrazovanje. Tako je, ali to treba bar jedna generacija da prođe, to je proces od 4 godine da bi tu bilo nekog vidljivog rezultata. Drugo, sistem obrazovanja je derogiran u zadnjih godina, tako da iz srednjeg obrazovanja mladi ljudi izlaze sa nedovoljnim fondom znanja, kako opšteg znanja, tako i stručnog znanja, a pogotovo sa neformiranim radnim navikama, sa neformiranom nekom radnom disciplinom, redom, nekom vizijom sopstvene budućnosti i prosto se kod pripravnika vidi da mladi čovek luta,
da nema jasnu viziju u glavi, da uglavnom ili je koncepcija državni posao ili je koncepcija odlazak u inostranstvo, što je i jedno i drugo loše. Znači, za nas kao ukupno društvo loše je jedna i druga varijanta i na tome se mora ozbiljno poraditi. To je, da kažem, veliki društveni problem i tu najznačajniji faktor koji može da pokrene rešavanje tog problema i u svakom slučaju država. Šta se još desilo, da kažem, u godini preduzetništva, bar na ovde... Izvinjam se, da li mogu da vas prekinem da bi se vratili na ovo, koliko stručne prakse mogu na neki način da budu spona između obrazovanja i stručnih, mladih stručnih kadrova i preduzetnika. Koliko se na tom planu može postići da mladi ne budu toliko inertni, tako da kažemo? Stručna praksa svakako, međutim moramo ceo taj sistem te stručne prakse osmisliti prvo u školi, a posle u preduzećima, jer deca nemaju, učenici nemaju koncepciju u glavi i misao i ideju u glavi kada idu na stručnu praksu, da tamo idu da nešto rade i nauče. Jednostavno to je onako nešto malo, da kažem, ozbiljnije od odmora između dva časa ili između dva radna dana. Znači, da se čisto formalno ispuni zahtev, da firma overi da si bio na stručnoj praksi, a da se taj efekat te stručne prakse još uvek ne može meriti sa nekim dobrim rezultatom. Zašto? Zato što prvo godinama je to bilo zapostavljeno, smatrano da je to nešto glupo, retrogradno i nešto iz prošlosti, da je dovoljno samo se, u znacima navoda, igrati sa kompjuterima i da na kompjuteru i da se tu sve rešava i tako dalje. E sad, odjednom smo postali svesni da to baš nije sve tako i da se kroz rad i stručnu praksu mnogo više nauči nego u samoj školi. Tako da i tu treba vremena da i ta stručna praksa zaživi, a trebaju i poslodavci da se reorganizuju da bi oni mogli da prihvate, da imaju vremena da odrede ljude koji će se baviti, biti mentori, koji će učiti te i pokazivati im učenike kada oni dođu, a da bi preduzeća to mogla da rade, znači oni moraju u svom bilansu onda odbacivati višak vrednosti, biti pozitivni, ne da su na granici rentabiliteta, ne da su na granici likvidnosti i ne da se bave dva meseca sa recimo rešavanjem jednog kreditnog zahteva. Ako se mi bavimo, a to je neki prosečan, koliko mi vidimo i koliko mi znamo, period u kojem vi možete da odradite, obradite i od podnošenja zahteva dok vam kredit ili novac ne legne na račun, to je neki prosečni period od dva meseca. Dok god je to tako, niko onda nema vremena da se sa tom decom ozbiljnije bavi. Znači, da bi to sve funkcionisalo, privreda mora biti rasterećena, mora brže i lakše, kao na zapadu, da dolazi do sredstava, odeš u banku, podneseš zahtev, oni kažu, volite, potpišite ovde, sutra vam puste kredit na bazi vašeg rejtinga i vaše kreditne, da kažem, istorije ili vašeg odnosa sa tom ili drugim bankama, a posle u narednih 7 dana se prave papiri. Znači, kad budemo to imali, kad budemo tako mogli da postojimo, onda ćemo imati vremena da odvojimo i ljude koji će se stručno baviti sa tom decom, ne samo samom strukom, nego i vaspitavanjem, učenjem, ukazivanjem. Možda i stipendijama? I stipendijama, naravno. I stipendijama, naravno, pogotovo
firme koje su proizvodne i koje kojima treba određeni profil, spremne su i danas su spremne da daju stipendije i da obezbede sebi za budućnost, ali opet da bi vi davali stipendije, to je 2, 3, 4 godine, vi morate imati onda stabilnost u poslovanju, morate imati viziju i plan za narednih 4 godine i onda morate to sve uklopiti u plan. Još uvek kod nas je jako teško praviti planska dokumenta. Većina firme i čak i javno preduzeće i tako dalje koji su obavezni da prave planove nisu u mogućnosti da to urade sa visokim stepenom izvesnosti iz razloga što su promene na tržištu takve i promene u društvu i promene ukupne takve da jednostavno su mnoge od tih promena nepredvidive. I znači taj prostor izvesnosti bi trebao da bude nekih 90 i nešto posto, a on je možda danas oko 60%. Na bazi 60% mi pravimo neke planove razvoja, planove utroška materijala, radne snage buduće i tako dalje. Znači to nije dovoljan stepen izvesnosti na bazi kojeg ti možeš ozbiljno nešto da planiraš i da računaš. Pomenuli ste problem naplate i održanja likvidnosti, na šta baš problem naplate ima strahovito jak uticaj. Tu je već nešto menjano, uspostavljeni pre jedno 2 godine, ako se ne varam, taj rok od 60 dana. Da li je to dovoljno, da li bi tu nešto trebalo menjati? Pa znači, što se tiče države, ona u roku od 45 do 60 dana plaća. To, da kažemo, u stabilnim uslovima je podnošljivo ili normalno. Međutim, između privrednih subjekata gde najviše cirkuliše novac, osjeća se da sigurno više od polovine privrednih subjekata je nelikvidno ili na ivici likvidno-nelikvidno. I to je onaj problem koji sam govorio sa bankama i sa razvojnim fondom i sa državom i sa eventualnom razvojnom bankom. Znači, teško možete doći do pozajmice i teško se može to ostvariti i to što se može ostvariti jako dugo traje. I onda to povlači jedno za drugo, to je zakon spojenih sudova i onda svi svima kasne i onda ulazimo u neko vrzino kolo, a nemamo više, recimo, ovu kompenzaciju koja je postojala ranije dok je postojao SDK i par puta godišnje se uradila multikompenzacija i tu su se prebili dugovi, znači bez plaćanja i jednostavno se stalno smanjivao broj međusobnih dugovanja i potraživanja. Na taj način se stalno dolazi do toga da sa manjim brojem dugovanja i potraživanja radiš. Čim radiš sa manjim brojem, ti odmah lakše radiš. Imaš više prostora i brže rešavaš ove ostale. Tako da to je jedan problem koji je bio jako dobro rešen, da kažem, u starom ili ranijem sistemu, dok je postojala služba društvenog knjigovodstva. I u to vreme se, znači, ogroman broj u toku jednog dana iskompenzirao međusobno i imali smo mnogo čistiju situaciju. Tako da danas to ide sve međusobnim plaćanjima ili direktnim kompenzacijama, ali to zbog toga i to otežava i usporava platni promet. Kada je reč o izvozno orijentisanim preduzetnicima, kakva su njihova zapažanja, šta bi na tom planu trebalo uraditi kako bi se njima pomoglo? Pa u našem regionu izvoz postepeno ali sigurno raste. Znači izvozno orijentisani proizvođači imaju, da kažem, stalan rast. Po nekim statističkim podacima koji mislim da su približno tačni ili tačni,
oko 80% izvoza ovog regiona, pošto je on naslonjen na Mađarsku i na zemlje Evropske unije, ide u zemlje Evropske unije, ostalo ide za Rusiju ili negde dalje, i taj izvoz unazad nekoliko godina je u stalnom trendu porasta, što je dobro. Čak naš region je u suficitu u odnosu na izvoz, u odnosu na uvoz. To je činjenica. Međutim, tu može sad doći do problema, pošto je on vezan za euro, može doći do problema, pošto euro pada, dolar raste, tako da izvoznici mogu da tu imaju određenih finansijskih problema, neće imati toliko zaradu na izvozu kao što su do sad imali, ali taj trend je dobar i dobar je u celoj zemlji i tu, da kažem, moramo biti zadovoljni sa radom vlade, prvih 100 dana vlade u tom delu i u delu, da kažem, neke makroekonomske stabilnosti. Mislim da je tu vlada dobro odradila i da je dobro trasirala tu, da kažem, jednu traku autoputa, ali ova druga traka autoputa su domaći poslodavci. To je ono što sam u početku rekao, to je siva ekonomija, to je poreska politika, to su subvencije domaćim poslodavcima, to su banke i razvojni fondovi i agencije, taj deo takvom mestu, i po meni je to neka druga trasa koja mora da krene 2017. godine. I mislim da sa subvencijama lokalnim poslodavcima, domaćim privrednicima, bi planirani društveni bruto proizvod mogao da bude i 7, 8, 10%, ukoliko bi se tu deo sredstava stimulisao i uložio, naravno uz ogradu da nije pipnuta javna potrošnja. To je, znači, jedan ogroman teg i teret. Pre svega mislim da na broj i prezaposlenost u javnom sektoru, generalno, govoreći ne po ministarstvima, nego generalno, znači, mi sigurno imamo 20 do 30% više zaposlenih u javnom sektoru Srbije nego što je to potrebno. I to nekom osmišljenom akcijom bi trebalo iz godine u godinu strukturalno prebacivati u privatni sektor i u proizvodnju. I u tom delu, znači, je najveći problem, plus ovi, da tako kažem, gubitaši koji se vuku iz godine u godinu, ne znam, Bor, Azotara, Srbija gas i svi ostali. Znači, to opet je gubitak ili bacanje novca. Znači, to mora isto da se dovede u neke normalne tokove i da se polako rešava, makar jedno po jedno, i da se skida to opterećenje koje svi mi nosimo. Znači, kako ga nose privredni subjekti, tako ga nose i građani. Svi poreski obveznici. Svi poreski obveznici. I to, mislim, da to je u suštini i neka prava reforma koja treba da se izvede u ta dva sektora. Znači, u javnom sektoru i u sektoru ovih gubitaša, nelikvidnih i tako dalje. Znači, tu mora se naći način kako to da se reši, ali dogod to se ne reši, dotle smo u velikom problemu svi zajedno, i to je ogroman tek koji vuče nazad, iako, kažem, s ove druge strane, zaista je krenulo u jednom dobrom pravcu. Najljepše, hvala.